Imali smo stan ovdje na Trgu bana Josipa Jelačića, 21. Ponovno pota stanovno. Ovo što je dio, da, imali smo dosta pota stanovno. Samo hrvatski branitelj sam ja. Sad je tamo crvena oznaka. Da, naranđasta oznaka. Da, bio baš lijevi državni. Ili bio čim je stavljeno? Bio od ministarstva hrvatski branitelj. To je još, da, ima kjer. Ali to je od hrvatski branitelja. To je od ministarstva hrvatski branitelja, da, stan je bio. Ja sam bio kod gospona Motika Željka, on je rekao da će oni meni taj stan darovati. Još nije bio na darovanju. Ja da nisam imao, gdje je bio moje trajno blago? A sad je crvena naljetnica sve? Naranđasta. Da, ovo žuta kapća. Da, da, tu će biti obnova, tu je, da. Tako je rečeno. E sad će biti, neće, ne znamo. Obnovit ćemo, da. Da, da, da. Da. Evo, sad... Ili ćemo u ove više stambene zgrade vas mjestiti ili tamo kad se obnovi. Da, da, da. Da. Ovdje nećete biti sigurno. Ma da, da. Ovako, ja se... uz dan, ja znam da se preko noći ne može to napraviti da. I da ne možete, ali više zimu ovdje se ne može. Mi smo, ja i on smo na selu gore, niko ne bi živi gore, ja mi smo, da vidite, mali da, putuje da. Na posao odavde i eto. Ja se a gdje vam je sin? On radi u Željezaju u Sisku, on je sad gore spavao u kućici, tu, u te kućice malije. U sol. Mala sol na selu. To je neko selo iza... 12 km. Da, 12. Da. Gore niko da. Ne žive, da. Mi smo morali, jer suprug moga šnji spavat, a ja u tuš kade. Nama su rekli da možemo svo troje. Da. Ne možemo. Ja se na... Se. Možete vidjeti... Evo, hoću podlaku. Evo. Slobodno, evo, slobodno, evo.